Čoku i Kusturicu. Sljedeće godine mi dođemo i ajde, reci, sobe držne, ja dobijem sobu u kojoj je spavala Monika Belucci. A stavili su pored vrata njene slike s jedne i druge strane, kao da se zna da je ona tu spavala. I ja posle priče kad se vratio rekao da znate, samo rekao da sam spavao sa Monikom Belucci. Kako kaže, pa rekao lepo, u istom krevetu smo spavali, što nije u isto vreme, to je druga priča, ali u istom krevetu smo rekao. O tome nećemo. Da, ali u istom krevetu smo spavali. Brate mili. Šta se još čudi što je dobio žuti, očigledno je. Prihvati to je. Pa. Pametan si Falik napravio, sprečio kontru, okej. Thank you.
Vidite, mili, kako ga pogodi. Tako je! Oho! Tako je! Da, sad sam to teo da kažem. Čovjek prohodo je. Hoć var, da pustimo vari. Ma kakav ofsaj bre, nije ofsaj, nema govora ofsaj. Sad će i drugi, šta se kirati? Pa to treba znati. Imaju nove sad. Da, da. Nove poštapalice. Da, da, da. To je prava igra, dva put pređeš centar i daš gol i pobediš. Kućeš bolje. Thank you.
Ajde sad. Bravo Fiki, bravo Fikice! Da se broj navijača na pet. Sad mora pobediti. Da, sad ako ne pobedi. Kaže, gubili su, nisu imali, kaže, publiku. Iš, ih, brate mi je. Kako kažu ovi gutovi, dva puta prešli u centar i dali gol. Nije baš tako, ali ajde. Blizu je toga. Gde si danas da pečeš papriku? A jel da? Nego otac da ti peče papriku. Ono, vi to došli, poklopili papriku i to je to, jel da? A mi smo imali obavezu da utakmicu. Da. Ili ova ekipa gubi, čim nema navijače, stalno gube. Morali smo da probamo, da li kad dođu navijači mogu da pobede. Sad su imali, sad je ovo bilo jedno. Evo, bravo golmane, bravo golmane. Bravo. Thank you.
vraćali smo se, mislim, najdužim putem. Mislim da ono što je uđe u autobus, rekao sam da ih vozim najdužim putem od Jastrebinja do Beograda. Svaka ti tako ovdje. Jel to kuda vas je vraćao? Nije išao na autoput uopšte, ne vjerujte mi. Pa ne, ili išao, čekaj, sve jahorine. Na Loznicu. A, na Loznicu, aha. Da, da. A na Obrenovac. Baška ti, baška noga. To je brza promjena bila da mi izglobio. Da, samo sam poletio u vazduhu. I puklo mi je nešto. A dobro, to je čekat. Znači samo idemo od hoda. Igra je, leži čovjek. Kakav je to? Alo bre, izbaci loptu bre. Fair i korektan. Neverovatno. Dobro je, alo, alo, alo. Alo, dobro je. Ovaj ti peti misije ulaze i ti šutiraš. Brate, ne mogu da verujem da ovdje svi da skoče tamo, ja ne mogu da verujem što radi. Dobro je, dobro, ajmo da damo gol. All right.
šta sad ovaj glumi je. Idi mlađu. Ideš sam! Daj je! Ideš sam! Evo, ju! Idi sam, mladene, bre! Odlično! Bravo, sudac. Ne, ovo je najsmješniji. Da. Thank you.
bi ubacio. Pitanje da li bi ti ispilo. Mlađe, napala te lopta, mlađe. Vamos.
Чудновато проходає. Із колиця. Hey!
šta ti se valjaju, bre, jebo te, ne mogu da veru. E, ti znaš da mu nije ništa. Da. Šta ti se valjaju, tu, bre, daj kartone. Brate, šta radi li? Ajde, daćemo to porad, ajde, porad! Dobro, da li moguće ovako se rešiti? I kao može, da se ok. Srbija, Beograd. Thank you.
žuti! Nema, nema, preko pola, preko pola nema. Ma nema, preko pola, bre! Preko pola, bre, nema ofsajda, šta urlate koji... Na pola, bre, ajde, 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 pola, bre, daj, šta ti... Ajde, bre. Trči luti, bre, ko ti je Thank you.
Bravo, Proto, bravo, Proto. Bravo, File! Možemo da dobijemo. Ajde, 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 još malo, ajde. Manje od minute. U korner! Bravo, ajde, Vucije, Vucije, leđa! Još pola minuta i manje možda. Bravo, Piki. Leđa mala. Bravo, bravo, Flavio. Bravo, momci. Filipe. Filipe, jel te ne čekamo?